Drama dostigla vrhunac. Čitav Balkan neprestano bruju u ljubovnom trouglu zadruge Pete. Danas je kao bombu odjeknula vez da su Dejan i Dalila konačno potpisali papire za razvod braka. Dejanov brat David Dragović je pomenute papire dostavio Šimanovce, nakon čega se odmah i oglasio na svom Instagramu. David ne krije sreću zbog bratovljevog razvoda, a sada se ekskluzivno nakon potpisivanja razvoda oglasio za Pinker S. Kao prvo želim da se zahvalim produkciji televiziji Pink na saradnju oko papira za razvod. Hvala što su uvek izašli u susret na molbe koje sam upućivao vezane za Dejana. Hvala projektu Zadruge jer smo se očistili najvećeg manipulatora i lažova ikada, što se mene tiče. Znam da Dejanu nije lak ovaj čin, ali vreme izliči sve. Siguran sam da ga čekaju lepi i srećni dani. Mlad, lep, pametan, dobar momak, može samo da ide napred. Što se nje tiče, nadalje je mene zanima. Kako sejemo, tako i žanjemo. Ne krijem sreću i zadovoljstvo, jer znam i siguran sam da će vremenom naša porodica biti kao pre ulaska u format realitija. Što se mene tiče, svaka priča na ovu temu je završena. Za Dejana smo uvek tu, šta god on u buduće je rekao, znam da će napolju sve biti dobro, ima Boga, zaključuje Dejan Dragojević za Pinker S.